Evo ga spasio. Pisalo je recording data, znači čuvaj klip. Čuvao se. Meni si jednom izvukao kabel sam. Ne, nego si ti ja kontao da ne radi utikač, da ne puni struja, da ne puni bateriju. To sam ja razumio, a ne, a ovo još ima 365 minuta da snima, tako? A, brate, pa pričaj kako valja, a ne. Štrada ovaj objektiv od sunca, ali da? Štrajka bih. Ništa. Što, Aleks je zašao? Ne znam. Stigu češ neko bez dana, evo. Ti si vali se igre na to. Kako beše? Aš brate, DJ-a u imu Gaja, što nema ruku. DJ bez jedne ruke. Dobro, to je odavno, pa ja kad sam bio... Kad ga, znaš, foru što ga svi zvezaju, kad krene, ajmo ruke gore, daj obe. A dobar je li? Što nis bio na Marine, kod Marine na noći? Ja sam bio u Tunisu. Gdje je Dino? Ode kući. Hvala. Znaš da snimaš? Ja, ja pravio nastavni film, brati. Brat se očete, ima posla i ovdje. Šta mu to radi? Ispala se, vajda se ispira i je berni. Pićam dobro. Hoći. Ne znam, da li će jedan. Dobar vujke, brat. Meni super prešlo. Brate, u M-zonu to je voda. Koga vrati, pri sve koga tamo žele. Bakara. Zabavljaj da će ali se bude posero. Valja bi jedan safety da tamo. Pa da. Spaso je, Boga mi siluje ovu utakmicu. Kako ne? Ženski dio. Sve to. Ne znam, znam da igru taj. Prepoznat ćeš ga po onim štitnicima, znači što sam ga. I kako je pivo, Veljo? A? Bravo, Seto! Četvrti down ne pantuju se. Če biraš da li ćeš da igraš ili da predaš njima, tako da igra. Desi maki. Šta radiš? Znači još nisam sam. Jako i uvek. Još nisam sam. Što si radiš? Evo odmaram. Šataš gipsa? Da nije, brzo nam je igram pa ga zarijem, ona. Ejoj. Nisam izdala, nađe mi reče pre neki dan. Evo ga još jedan taj znam. Sve dobro, ljudi. Ekstra. Odlično. Super išto. Mnogo mi se sviđa tvoja tkanina. Ajmo, kure! Kad
si radio? A, ima dve godine. 2010. ja mislim. Ne, 11. Ja sam mislim da skuca sa glavo. U februaru nekad. Na Ložanča? Nije. Bože, sad čuješ da mi se ne javiš. Konjino jedno, pogledaj ga. 66. Strašno. Kao trenira pa nas pita. 99. Tamo, reci tamo u kameru, ne, 66 nema pojme. Ali mislim da... A 65 nije ni ulazio, 54 nije ni ulazio, šta? Kao. Susreo me kao trenirao parkour ovo ono, kaže radi backflip preko drugara. Backflip, ja sam kao salto unazad, preko drugara. E, ali ovaj isti sveg, da. Gledaj ga. Znači samo, ne malo veći. Ko? A to je trajno. Pa da, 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 ali to je jedan više kvar. Jeste, ko ne. Ja, kamo se ti stane ovdje? Makar sani izbiti da pravimo plaću, čuli što ubi bez mene. Ovdje, jedi polo tako. Strahota. Strahota. A. Moraš ti tim tintaru, jer onako nemam ništa u njoj. A šta misliš što nisam? Šta ti? Samo... Hvala ti je dovoljan. Šta bre dovoljno? Slikaj moćnog čureta. Al bitno da moj drugar ide. Ajmo, Aleksa. A gdje ide? Floyd, bre, večeras. Znam, znam, kto velja ide? Što si me potetio sad? Lako da svrkamo. Da vam malo zaboravim. Drugaricu zoveš proleto s karte za to. Šumili ga na toj strani dosad... Ja imao pare, a... Slomio nogu, bolje što nisam uzeo. Jednom opadne na zemlju, otvore. E, eno vam ga drugar. Koji? Pa dobrane. Gdje bi? Kolega? Da ti si kolega. Ono nije pa dobranac, brate. Ne, sad te učim ovdje. Ovo je paragliding. E, bravo, bato. To je moj profesor. Automatizacija. Još ih imaš dvojicu, bato. Di? Pa tamo su. Stane lide na banderi, bato. Neću. Eno viš jedan. To ću ja da radim kad budem skupio 1000 eura. Eno viš jedan, naravno. Samo prodaje, pa radim. Hm? Samo prodaje. Koliko imaš ima? 80 nešto. Ne znaš. Šta, paraglajder? Ajme bre, še ja to znam. Sambin ili? Šta je njegov za manje, a? Rodimba! 80. Ne može padne to je. Da, možda ima 48, da je možda i 90 čak sad imam, pošto sam bio na odmah. Ajme se da nemoj me zove Bele. Isto će joj boli glava 3 dana. Stavi nešto na glavu. Dosadno. Evo ti majica. Ajmo, bor! Neći tebi dam tu. Ovo mi za nošenje, evo ti ova. Ne, daj mi tu za glav. Nije zanimljivo. O, lutko moj. Još belja. Jaj, majko. Šta si ti rekaš? Sudbina je tako htjela. Da se prži na ovom putu. Kako da gledaš radničkih skovača i ne znam koga je. I sloga, ben. Dobro, sloga se dere, a... A dobro, što mi sad ni mi u seniorskoj nismo ništa bolji. Da? Sad u seniorskoj ništa nismo bolji. Misliš da ćemo divati u seniorskoj? Tek nećemo da budemo. Da. Jo, kuvi. Šta ćemo da radimo, ozbiljno ćemo, da idemo negdje biti. To sam malo prešto spošao. Ti završio karijeru. Meću zbog leđa i vidjet ću šta je. Niš digaš. Jel te zezaju, a? Dule, igramo na dvojce linebackere. Ja odo u Vukovar. Da, ne seri. Što da nekad su me zvali. I? Da vam poslije da okačim još jednu medalju oko vrata. Prvu. Da znaš što možeš u sebi. Još godinu. Ja vam neko da me ubio ovdje i onda da dobim invalidsku penziju Milina, bato. Znači, rekao samo i ti nastavljamo, a? Pa Veljo, ti ja tim, šta brateš? Ma skupimo ekipu s aerodroma. Veljo, nek vozi ti. Ne, pazi, ako nakupimo, ako budemo imali 25 ljudi, ja igram ovdje. Veljo, vozi ti, teraj. Ali ako ne budemo igrali ništa, onda šta im kažemo? Jer ništa je ostavio. Ha? Jeste ništa je ostavio. Ma, ponaš koliko ljudi od vas? Jeviš.
kupit ćemo se. Da neki ima sretnije. Ozi bre. Samo njega. Čelo. Luda. Čekaj, šta je sad, promenili stranu, znači četvrte? Hvala Bogu. Konačno bre. Konačno, nakon upadilo. Šta je Duni dole, paradajz bre? Ajde da vidimo za ovaj borbe. Banane. Nešto crveno. Bor. Bor. A to je nar. Ajmo bor! Ajde, jedan touchdown, bar ti iš drugo. Išli neki drugari u Crnu Goru i sad neko drvo tamo čudno bilo. I kaže, pitu koje li ovo drvo, dođe jedan, kaže, a to je drvo maka. Ko je crno drvo maka, brate, mak nije drvo. Šta bi samo, šta bi voleo dole? Da dođu treneri od prošlog godina od kampa. Da nas vodi. E, to bi voleo. A šta se vele mi male turnir, mi smo njima nosili sve. A? Kažem za devojke ove, kažem, kažu ne isplati se što treniraju. Kad su oni imali turnir, od 9 ujutru do 9 uveče smo bili tu. Je, kuvao sam se po suncu bez. Ja pregladneo, be. Pregladneo. Toliko sam bio gladan da mi posle više nije bilo gladno. Vode te začinio. I opet Aleksa postiže ta zdan. Ma to, bre, sve na denomica, gure, je. Ja mislim da ga neko udarilo. Sve to sirova. Vrati snimaj da vidimo. Što. Ošto bez kohones, a? Ajde vrati snimaj da vidimo što mu se desi. Ja mislim da ga da li falera ili je stvarno fabe. A izbio mu vazduh. Bravo Sveto! Gde je Sveto? Na klupi. A mi, ako je udario onog? Gde je bre? Ne vidim se od Svetova. 35-ica, evo ti ga dole. Svetova je 67. 67. A ovo je li čisti on je bre? Ne vidim. Bravo! Ma Svetova bre na terenu, kakva klupa. Pa na terenu. Pa ko je rekao jednoga na klupi? Eto, to ne, pa klupa prazna. Samo, ruka, nije vazno. E, uzmi malo banane. Kondicija, baka. Naš bog zove. Jeli, Ružiću. A? Ružiću olev, mutu obleg za to. A, da, da. Šta se namazi? Tamo čokoladici. Znaš šta? Šta? Ne mogu po djevojkama. Jeli lubenicu da? Šta, može? Stari! Mazi ovo, jedan. Šta je sa macanom? Pa jer došao s Malte. Malteški soko. Ovo je me te zavljeno, ovo je sad da si mi gledao. Tih je, evo, pola kaza. Kazna, baka bacio na pola terena, ono zastavno. Kaže, ako bacaju ovdje su ovako, fuh, ovdje, kad nemoj da ubiješ čovjeka, ubi ga, kaže, mor. Ovdje u ime. Evo ga, mladoženja. Ko je mladoženja? Đole Balkić. Gdje? Evo ga, penju su stepenice. O, političar. Kad će ja se ženim? Komšija! Kad će ne vjeruje mu svata. A što političar? O, politici odavno. Komšija! LDP-u, ja mislim. A? LDP-u. Moj prvi komšija. Da vidiš, dole. Slavili u bundi, nešto. A? Napila se cela stranka. Kažem, preko puta, tamo. Kaže, ne mogu mnogo da pijem, sutra imam debatu sa naprednjacima. Ajde bre, jedno bre. Čeka da počne akcija da ti prođe. Zovi ga ovamo. Ustala su s kalačka. Jeste, kalačka. I biti sine, ali mi je nešto što mora. Gdeš imaš ono kabanice? Toma Nikolic. Uf, staj, sudija! Ua, baka! Ajde, neka bar postignu jedan touchdown, da bude eto koliko neko zvijedi. Koliko? 40-0? Pa 40. Ako nije, sad će. Kad ono više ne može da izbrojiš. Gure, čestimo posle teren. Aha. Ribamo na koleni. Čistimo liniju. I kure na kotrbe kure. Bravo, uzo prvi.
četvrti. Bravo, kure! Na kako, četvrti, da, treći. Gdje je Pejković, tamo? Drugi. Evo ga dole. Mačo. Pao je u depresiju sa dva... Dva intersepšona, dva intersepšona. Ne uspao pretvaranje za dva, puta tri. Treba baciti puta tri, da, tri puta nisu pretvorili za dva. Pogodi čovjeka u kaciju, od ono što ću se ne. Pa dobro. Će ovaj mladoženja da dolazi. Ti dopeo, četiri za dva, svi. To je ono što će te zovati svako. Da? Ono što će te zovati svako. To. Ako ne bude, dolazimo ko kokčinari, vete i neko dvoje ja stali ili pravimo sranje. Ajmo. Ti, ja ne, ti sura. Ne mogu da verim. Rale, ovi. A čak si ni naši više ne radio što postižu ta znam. A, ovo je Nišlija, crna kaciga. Ovo su Nišlija. Pogledaj ovo, ni naši se više ne radio što postižu ta znam. Mislim, stvarno. Baltiću. Pa da pozdravim se sa čovjekom. Dođe se i pozdravimo ga. A što, za nije bolje pogledaj, da ćeš pogledaj ga, ne, ne, ne mora. E, ne mora. Je, je, ovo, o, ugrela se kamera. Pa treperi nešto. Čekaj, te odzumiram. Sprema se Oluja. Reci nešto za dnevnik. Istina.